Ja sam odbio sve te ponude iz Amerike i imao sam nesuglasicu u porodi gde me nisu podržavali. Male su šanse bile će ja nešto napraviti, ali ja sam toliko verovao stvarno u tu priču da ni u jednom trenutku nisam razmišljao da ja neću uspeti. Ja nisam imao plan B i mislim da je to bila moja prednost koja me gurala napred. I zato meni svaka trka je bila trka za život, trka za... Tu radim nešto za sebe u životu.